me opet izabrali. Želim da se i dalje družimo i da budemo najbolji drugari, svi kao i pre. Zašto ste ti i oce glasali protiv mene? Nismo. Providno si, Mina. Tara, ti nisi dobar predsjednik. Bogi kidi i ocu i drugu decu. Istina da smo svi prijatelji. Zašto te kinji? Ne kinji me. Pa vidio sam da se neko tako opačrka, posvađa, ali se posle pomire. A ja se nikad nisam svađao sa drugarima. Do sada nisam primećivala da je negde nasilje, samo ponekada u školi kad se neki tinejdžeri pobiju. Ne volim kad me maltretiraju, kad me čačkaju, kad me biju, kad mi rade neke užasne stvari, kad me jure sa crvem. To se dešavalo pre. Postoje nekoliko dečaka u mom odeljenju koji se nimalo ne slažu, pa se desi tuča. I to mi se ne sviđa, a u jednom sam čak i ja nekako završila slučajno. Ponekad mi se dešavalo kao da me neko dira, da me neko ismeva i da me neko tako se smeje kad ja padnem ili nešto pogrešim u rečenici. Nasilje su u stvari razne situacije i razni događaji koji se dešavaju na silu. Kad neko silom hoće da nametne nešto i kad neko silom fizički hoće da izgura samo ono što je on naumio. To zovemo nasilje. Nasilje ne mora uvek biti samo nešto što se radi pesnicama i rukama. Nasilje nekad može biti zapravo kad smo povređeni nekim ružnim rečima, kada se osjećamo poniženi, kada nas neko vređa. Promenilo se u tome što me više ne maltretiraju tako, zato što sam sad došao, sad imam 10 godina i više nisam tako mali tako da me maltretiraju. Sad mogu da sam se oslonim na sebe. Ja sam išla kroz hodnik i oni su me gurnuli i trčali, a onda sam ja pala i onda sam rekla nije u redu, prestanite. I onda su oni krenuli, i onda je tu nastala tuča, oni su krenuli nešto da mi govore. Onda sam bila i ja tužna, pa su mi se smejali, ali dobro je da nije bila ozbiljna tuča na kraju. Kada vidim da zadirkuju nekog drugog, pa zavisi. Nekada ja moram da odreagujem, a nekada ja ne mogu tu ništa. Kada se dešava neko nasilje, veoma je važno da ga primetimo, da ga ne ignorišemo, da se ne pravimo kao da je to normalna stvar. To je situacija kad trebamo da stanemo i da se zapitamo, čekaj, šta se ovde zbiva, nešto nije u redu, ko kome šta radi, šta ja mogu da uradim u vezi sa tim. Dakle, važno je ne biti samo posmatrač. Važno je reagovati. Bilo da se nešto dešava nama, bilo da se dešava našim dobrim. Nasilje i kada smo prisutni nekoj situaciji, kad neko nekog gura, kad neko nekog muči, maltretira, vređa, najvažnije je zapravo da reagujemo. Možemo reagovati različito. Neko se možda uplaši se da će i njega tući, uplaši se da će mu reći nešto ružno, pa pokuša da pobegne ili da se skloni. Neko želi da reaguje tako što će direktno da zaštiti drugara i da kaže ej, čekaj, stani, šta to radiš, prestani. Neko će pozvati odrasle, neko će pozvati učiteljicu, mamu, tatu, skrenuti pažnju da se dešava nešto opasno, ali je možda i najvažnija stvar ne prihvatiti to da budemo žrtve, da je sasvim normalno da nas neko udara i da je to uobičajena stvar, da eto mi to možemo da podnesemo. Ne moramo da trpimo, to je jako važno. Moram da pitam uvijek zašto se vi svađate. Oni mi objasne ili ja njima kažem šta bi trebalo da radi. Znači, nemoj više da uzimaš drugima igračke, drugome kažem nemoj više nikoga da biješ. Ja mislim da to nije u redu, zato što kad te neko naljuti, ti možeš da kažeš što nije lepo i okreneš se i odeš. Rekla bi nekome, ali nikako ne bi prišla njima i rekla im, jer to može da napraviš veći problem. I bitno je da prosto postavimo granicu, da kažemo ne smeš to da radiš, prestani da me udaraš. Takođe je bitno da
Ne smatramo da je normalno da neko nekog vređa i da neko nekome govori ružne reči. Potrebno je da kažemo šta nije u redu i važno je takođe da nekako ne pristanemo da budemo samo svedoci. Eto, mi smo se tu slučajno našli i to nas se ne tiče. Tiče nas se sve što se dešava oko nas, jer ako danas ne reagujemo, ako pustimo da neko nekog tuče i da neko bude išutiran, povređen, izbačen iz igre tek tako, sa ružnim rečima i psovkama, sutra se to može desiti nama ili se može desiti nekom našem dragom, nekom našem drugaru koga volimo ili drugarici koja nam je bliska. Zato treba reagovati. Jednom se desilo da su se moje drugarice posvađale i da su krenule da pišu ova nije u redu zbog toga i toga. Ja sam u tom trenutku izašla iz grupe i nisam htjela da čitam više poruke dok se svađaju. Ovo je mnogo gore nego kad me Bogdan zove šerpica. Ali zašto bi neko pisao ovako u koletu? Moja mama kaže da je internet jedno strašno mesto gde ljudi jedni druge vređaju iz čista mira. Da li, ko je to? Ne znam. Piše samo Thanos. Ko se još tako zove? Ne znam, ali on se krije i plaši kolet. Kao jedan od skrivenih načina nasilja imamo zapravo internet koji je sad ušao u mnogo domova, u mnogo kuća i deca provode puno vremena na internetu. Nekada možda čak ni ne prepoznaju da se pred njihovim očima na njihovom monitoru dešava neka vrsta nasilja. Najčešće se to dešava kada su u pitanju nekakve grupe, pa jedno dete bude izabrano da bude neka vrsta žrtvenog jagnjeta, da bude tema za nekakve neslane šale ili da se o njemu govore neistine, da se to onda šalje velikom broju dece i da se od toga zapravo pravi jedna vrlo neprijatna, jedna vrlo opasna situacija koju zapravo moramo nazvati pravim imenom. To jeste nasilje na internetu. Ono je nedopustivo, čak i po zakonu. Odrasli na to moraju da reaguju, a deca na to ne smeju da pristanu, niti treba da u tome učestvuju, niti to treba da trpe. Dakle, prijavite. Kad god vidite da se tako nešto desi, prepoznajte i prijavite. Pa malo je čudno, jer zašto bi se tukli? Ne znam zašto bi se tukli. To može da se reši i rečima, ne mora tučom. Zašto se neko tako ponaša i zašto neko to tako radi? Jednostavno nikad nisam razmišljala jer me nije to interesovalo. Stvarno čudio, ne znam zašto. Da li je to od današnjih klipova i psovanja i nasilja ili da li je to samo zato što oni imaju nameru ili možda neko treći stoji iza toga. Razmišljao sam par puta, ali ne mogu da saznam. Nekad smo zbunjeni prosto zato što ne razumemo zašto to neko radi, zašto neko nekog mora da bije, zašto ima potrebu da nekog povredi, zašto stalno bira jednog te istog dečaka ili devojčicu da ga kinji i da ga muči. Vrlo često razlozi za to imaju veze sa time da li ta deca, a nekada, boga mi, i odrasli, da li su i oni sami trpeli batine, da li su i oni sami zapravo navikli da nasilje bude njihova svakodnevica, da bude uobičajeno. A sa druge strane, to ima veze sa nekim situacijama kada deca zapravo prepoznaju da im je najlakše da budu u nečemu posebni, time što će se ponašati kao siledžije, time što će ih primetiti eto zato što oni mogu da biju i zato što im je to dozvoljeno. A u stvari su užasno nesigurni i u stvari ne znaju drugačiji način da pokažu šta znaju ili drugačiji način da reše nekakve svoje probleme. I to je važno. Važno je i takvoj deci pomoći da zapravo izađu na kraj sa svojim problemima, ne tako što će praviti probleme drugima, nego tako što će se zapravo odrasli koji su oko njih pozabaviti i potruditi da vide kako da njima pomognu, a tako će pomoći i svoj ostaloj deci. Ko je taj Thanos? Ako je neki zlikovac kao Bogdan? Ne, nije. Mislim, ne znam. Rekao je da će prestane, ali... Ali nije. I verovatno nisi ti jedini koga on šikanira. Ali ja nisam slabić. Taman sam hteo da mu uzvratim udarac. I hoćeš. Pisaćeš administratorima sajta.
Ja ću ti pomoći u tome. Pošto je dozvoljeno učlanjivanje maloletnika, administratori su dužni da preduzmu neke mere protiv onih koji krše pravila i uznemiravaju druge. U redu? Jel u redu? Da. Iz svega toga sam naučio da svijet ne može uvijek biti tako običan. Nekad može biti nasilje u njemu. Ja bi mu rekla, nemoj da obraćaš pažnju, ti možeš to da učiteljici kažeš i možeš posle da kažeš učiteljici, ona će ga reći će mu da to više ne radi. Po meni prvo treba da se proba sam da rešiš to, a ako ne možeš da rešiš, bolje da, kao što naš učitelj kaže, bolje prijaviti učitelju nego napraviti još veću katastrofu. Ja bi uvijek rekao mami, tati ili učitelj ili kogod je odrasli u blizini. U školi uvijek ima neko ko nadgleda. Ja čim vidim da se neko tuče, ja trčim do obezbeđenja i kažem. Ja mislim da bi trebalo svaki put da ispričamo odraslima. Trebalo bi stalno da ispričamo. Oni uvijek znaju kako da reše neku situaciju. Dobro je da kažeš